A vidite ih dva, ali nemamo dva. Imamo tri kučeta u studiju televizije Pančevi, imaju tri meseci i toliko su nemirni. Ali šta da očekujete od kuće koja ima tri meseca? Nemojte da me grizete tako. Oni trenutno žive u prihvatilištu zoohigijene i stvarno je naša preporuka da već danas dođete i da ih udomite. Ne morate se utrojiti, birajte. Grizu me Uroše. Možete da izaberete Uroš Dražević, PR javno komunalno preduzeće Higijena i kod njega je treće kuče. Dakle, imamo, nemojte da me grizete, jo Bože kakvi ste. Dobro jutro, Uroš. Dobro jutro, hvala. Znači, mi nismo skoro imali ovako živahno društvo ovde kod nas u studiju. Jeste, da. A sad ste se smirili, sad ste dobri. Dakle, tri bebe, tri meseca stare, tri devojčice, sve u različitim bojama. Ju, kako ste lijepi. Ne znate koji je lepši, koji je mekani, divni su. I naravno, treba im dom. I mi smo tu da pomognemo i verujemo da će se udomiti. Stvarno su predivni. Predivni, živahni, zdravi, dobri. Ma, sjajne kuce. Vidjet ćete vi već kako se oni ponašaju. Da probamo da ih udomimo i posredstvom ovog programa TV Pančeva svakog petka. Kao što rekao ste, imaju tri meseca, vrlo su živahni. To su štenci, odnosno sve su tri ženkice koje su zdrave. Imaju mekano, lepo, gusto, krzno. Vrlo su umiljate i razigrane i evo, posredi je jedna razmena ovde, kao što svi mogu da primete. Evo da treba vidjeti ovako, ti si se kod mene u krilu. Od vas do mene, šetkaju sve vreme. Pa da, zdravo, pa da. Evo tu su. Eto, samo da vam pokažemo kako izgleda druženje sa njime. Sad im možete da zamijete. Nemo, da me tako ljubiš. Pa znači, stvarno su fenomenalni. Ako odlučite da ih udomite, pa uživat ćete, verujte. Mi ne možemo da prestanemo, Uroš, i onda se podgrizate me. A to inače jeste za njih ništa strašno, oni ne rade. Vidi kako si. Izvinite, ja malo zviždim da bi ih dozvao, ali svi znamo da je to trik jedan. Ne možemo, moramo da pričamo o vama, a vi niste dobri. Tako, sedite, tako, bravo. Oni će naravno proći program kontrole i smanjenja populacije napuštenih mačaka i pasa na teritoriji Pančeva, što znači da će kada budu imali... Kada navrše 6 do 8 meseci, one će biti sterilisane, mikročipovane i vakcinisane protiv besnila. To je program kontrole i smanjenja populacije napuštenih pasa i mačaka na teritoriji grada Pančeva. Da, oni sad su mali za to, da. Koji se primenjuje i na štence, ali naravno ne u ovom uzrastu od 3 meseca, već kao što rekao, od 6 do 8 meseci, zavisno i od pola. Ovo su, rekao smo, ženke. Mislim da će biti srednjeg rasta, to su mešanke koje će ujedno biti vrlo otporne. Niče onako na jazavičare, po šapicama i nožicama bih to rekla. Nemoj da me grizeš. Evo grize. Crna je, ona je najnemirnija. Ona je najnemirnija. Jesi nemirna? Jesi nemirna? Jel, nemirna si? Pa da. Ali mi ih namjerno puštamo u Uroš i ja da vi vidite koliko su oni živahni. I naš kolega Lazi ima problem da ih uhvati. Evo sad su svi kod Uroša. Odnosno sve tri su kod Uroša. Dakle, koji je zainteresno, dođi, ljubavi, i želi da udomi. I vidite kako je lijepo, vidite kako je lijepo. Dođi kod mene, dođi. Dakle, dođite danas, već u prihvatilište za higijenu, udomite ove divne kuce. Vidite kako su lijepe, pa mnogo su lijepe. Jesu, dobro, pa daj ti si tu. I dakle, pružite im dom jer stvarno zaslužuju. Oni stvarno zaslužuju, oni su sad mali, možete lijepo sve da ih naučite. I mnogo su dobri. Ova devojčica što je kod tebe, Uroš, ona je najmirnija, ali onako svi traže pažnju. Samo da ih mazite, pa da. Da ih mazite, da budete sa njima. Nećemo da se ljubimo, dobro, da. One uživaju u društvu čovjeka. Ja pravo da ti kažem, ja bi sad najradije kad završim jutarnji program otišla u zoohigijenu i bila sa njima. Ja bi ceo dan provela sa njima, majke. E, oni su meni takvi. To je uvek jedna garancija raspoloženja. Da. I pozivamo sve sugrađanke i sugrađane da se, ukoliko se premišljaju u vezi sa udomljenjem, da se prošetaju do prihvatilišta u Vlasinskoj 1 i da svakog radnog dana od 10 do 13 sati, što je najbolji termin, pogledaju pse. Razgledanje može biti i u nekom drugom terminu, ukoliko neko ne može da stigne baš od 10 do 13 kada su svi psi namireni. Mogu pozvati 352-148, mogu pisati Facebook stranici Zoohigijena, odgovorit ćemo i raspitati se o svim psima u prihvatilištu, ne samo o njima trima. Sad ćemo da zavolimo kolege u realizaciji da vrate ove dve devojčice što su kod mene, one vide sebe pa laju na sebe.
Jel tako? Pa dio, pa tamo neka kuc. E, vidi kuc, vidi. Si vidjela kuc? Gdje ti kuc? Eno kuca tamo neka. To je kuc. Kuca. To kuca neka. Koja to kuca? Pa si to ti? Pa dio, znate vi da lajete. Pa da joj, kako ste lijepi. Znači, stvarno, pa ja mislim da od kada su oni stigli u prihvatilište, da je ljudima koji rade u zoo higijeni naročito, njih ne možeš ni da držiš sve vreme tu, u tom boksu gdje su oni. Oni moraju da šetaju, oni hoće da se igraju. Mada dobro, tri su, pa nekako... Da im je lakše. I znaš šta sam primetila? Ovako, puni stomačići nisu mršave, nego onako vidi se da se lepo vodi računa o njima. Naravno, štenci dobijaju meku hranu prilagođenu njihovom uzrastu i važno je jedino da im što pre nađemo vlasnike da bi imali još topliji dom u svakom smislu i u smislu zaista temperature kada ipak padne temperatura noću. Ukoliko nije reč o letu, uvek je rizik da manji štenci zbog te hladnoće upadnu u hipotermiju. A kada rekao smo toplota u svakom smislu te reči, odnosno u punom smislu te reči, mislimo i, i na onu, odnosno toplina, mislimo i na onu toplinu doma i lične ljubavi u okviru njihovog jednog novog, recimo, dvorišta ili stana. Eto. Znači ovako, mi ćemo sada vam kažemo. Ona je najnemirnija, ona crna, dakle ona je najnemirnija. Ova brownkasta, svetlije brown, ona je onako srednja, ona nije ni mirna, nije ni nemirna, ona je okej. Okay. A ova skroz brown što juruši kod tebe, ona je najmirnija. Ona je najmirnija, dakle, možete da. U tom smislu da birate, ali ko ima dvorište i sve tri da uzmu, neće pogrešiti. Tako ljudi, je. Stvarno udomiti ih prelepe su. Dođite, dođite, dođi, dođi, ljubavi, dođi. Yes. Vidite koliko su divni, dođi ljubavi, dođi, ne boj se, pa da. Vidite koliko su divni, znači nismo skoro imali ovako lepe štence. Uvijek su sve kuce iz prihvatilišta za higijenu divne, ali eto, njih tri su onako stvarno. Da. Mi smo se oduševili kad ste vi njih doveli. Dođi ovamo, ljubavi, dođi. Tako je, vrlo brzo se odazovu na da. Vaš poziv, dakle, dobre reaguju. Dobre su, da, do, mislim, na... nemirne su, ali su da. Mali, treba da budu nemirne, imaju tek tri meseca, tako da... Tako je. Uroše, jao, kad bi mogli svaki put ovako da pričamo. I da, imamo jednu lepu vez, kaži čemu se radi. Da, nije reč o udomljenju, udomljenja nije bilo, nažalost, nadamo se da će biti od danas, ali je retriverka Ada, koja je ovde gostovala dva put, vraćena svojim vlasnicima. Oni su je na stranici, na našoj Facebook stranici, stranici Zoo higijene, ugledali i eto, posle nekoliko meseci traganja, uspeli su da dođu do nje i ona je vraćena vlasnicima, tako da se radujemo eto, što ona više nije u prihvatilištu, jer to ponavljamo iz emisije u emisiju. Prihvatilište je privremena stanica gde uslovi jesu dobri, ali svakako psi tamo ne mogu dobiti onu punu pažnju koja je ipak slučaj u nekom dvorištu ili stanu. Upravo to. I vidite koliko ove tri divne devojčice žele zapravo to. Evo, vidite što oni. Da ih mazite, da se igrate sa njima. Dakle, dobrodošli ste u prihvatilište Zoo higijene, Vlasinska ulica broj 1. Dođite da pružate ovim divnim devojčicama dom. Ne znate koja je lepša. Znači, skoro nismo imali ovako da ne znate koja je lepša. I kažem ja da mogu, ja bi sad došla u prihvatilište, ja bi ceo dan probala. Valjda bi me pustili ovi vaši kolege da budem sa njima ceo dan. Uvek to može, uvek. Da. Dobro. Uroše, hvala puno na izvojenom vremenu. Vidimo se već sledeći petak. Novo udomljavanje. Iskreno se nadam da ćeš doneti lepe vesti da je bar jedna od ove tri divne devojčice udomljena, da smo im eto našli dom i svakako, verujte nam, nećete pogrešiti bilo koji od ove tri, ali ako možete stvarno sve tri, svakako ćete uživati sa divnim kućnim ljubimcem. Mislim da će vam život sa njima biti mnogo lepši. Uroše, hvala puno. Hvala vama.